8:39, nastavljamo sa jutarnjim programom. Ja sam vam delimično najavila temu kojom ćemo se baviti, ali da ponovim još jednom, dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za obuku praktično 300 polaznika koji će se osposobiti za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova, 300 na teritoriji Republike Srbije, 14 u Nišu. O tome ovog jutra razgovaram sa mojim i vašim gostima i veliko mi je zadovoljstvo da vam ih predstavim. Pre svega dama Lidija Todorović ispred Policijske uprave Niš. Lidija, dobro jutro. Dobro jutro. I Vanja Nađ, zamenik komadanta vatrogasno-spasilačke brigade u Nišu. Vanja, dobro jutro i vama. Ja sam sve rekla kako treba. Ja sve. Dobro jutro. Veliko vam hvala što ste izdvojili vreme. Nažalost, pokazalo se, Lidija, u prethodnom periodu da su nam vatrogasci itekako neophodni. Pokazivalo se i godinama unazad, ali nažalost smo imali situacije ovde u Nišu u poslednjih nekoliko meseci gde su pokazali koliko su brzi, stručni, efikasni i neophodni. Upravo tako, možda je to jedan od razloga, a naravno i potreba za stalnim zanavljanjem kadra, da Ministarstvo unutrašnjih poslova raspiše konkurs, kako ste rekli, za prijem 300 kandidata za teritoriju Republike Srbije. A što se tiče Niša, za 14 kandidata. Od toga 4 kandidata radit će u vatrogasno-spasilačkoj brigadi u Nišu, 4 kandidata u vatrogasno-spasilačkom odelenju u Gadžinom Hanu, a po 3 kandidata u vatrogasno-spasilačkim odelenjima u Svrljigu i Doljevcu. Konkurs je raspisan 10. maja, traje još do 25. maja, znači još 2 dana. Imaju prilike svi oni koji su zainteresovani da se bave ovim plemenitim zanimanjem, da se prijave, da dođu i da postanu deo tima Ministarstva unutrašnjih poslova. E sada svako od nas koji ima priliku bar jednom da se nađe na sreću ili na žalost na licu mesta na kojima su bili pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade, znaju koliko to može biti i opasno i traumatično donekle i koliko nije moguće svima da se bave tim zanimanjem. Šta je ono što je neophodno kada je konkurs konkretno u pitanju da se neko prijavi i eventualno postane deo tima? Upravo tako. Potrebno je da kandidati ispune neke osnovne uslove koji su propisani konkursom, a i posebne uslove. Što se tiče osnovnih uslova, kao prvo da se radi o državljanima Republike Srbije, da imaju prijavljeno prebivalište najmanje godinu dana na teritoriji gde žele da konkurišu i sutra da budu vatrogasci i spasioci, da imaju završeno srednje obrazovanje, da poseduju vozačku dozvolu za upravljanje vozilom C kategorije, s tim što mogu imati i vozačku kategoriju za upravljanje vozilom B kategorije, sa uslovom da u roku od 18 meseci po završetku obuke steknu i vozačku dozvolu za upravljanje C kategorijom. Ono što je jako bitno, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova i ništa manje bitno, a to je da poseduju zdravstvene, psihofizičke i bazično-motorične kriterijume koje je raspisalo ministarstvo da bi mogli da se bave ovim poslom. Dakle, treba će jedan period opšteg, rekla bih, testiranja na različite teme da bi neko zapravo postao. Upravo tako, u Centru za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici vrši se selekcija kandidata i onda oni koji su najbolji i koji su najbolje rangirani, ako je komisija proceni, komisija koju osniva ministar unutrašnjih poslova, završavaju obuku koja traje 3 meseca i nakon toga i položenog državnog ispita, pripravničkog staža mogu da budu vatrogasci i spasioci. E sada, Vanja, napomenula je Lidija da postoji posebni uslovi. Ovo je nešto onako opšte što je, rekla bih, možda lakši deo ispuniti, a posebne? Da, pre nego što se dotaknemo tih posebnih uslova, samo da napomenem da ne zaboravimo i naše učenike srednjih i učenice srednjih škola koji su na završnoj godini, da oni takođe imaju pravo da konkurišu na ovaj konkurs, s tim da do 30. jula 2021. godine treba da dostave diplomu o završenom i stečenom srednjem obrazovanju. Što se tiče posebnih uslova koje smo malo pre pomenuli, znači to je da se treba da prođu psihotest, znači da uspešno savladaju psihotest, da prođu proveru bazičnih motoričkih sposobnosti. Kada pričamo o tome, znači to je klasika brzina, snaga, izdržljivost, znači provera onih fizičkih sposobnosti, da prođu intervju, koji je završni deo same provere, i da prođu ono što je isto tako vrlo bitno, specijalistički zdravstveni pregled. Sad, šta biste vi rekli za sve one koji možda razmišljaju da se prijave na konkurs, evo to ima još 2 dana. Sad, nećete mi zameriti, ali ko ne bi trebalo, ajde da kažem, ni da pokuša? Dakle, za koga možda ovaj poziv ipak nije ili ga vi ne biste preporučili? Pa, u svakom slučaju, ko ne ispunjava ove uslove, znači on može sam već sebe da prepozna. Što se tiče opštih uslova, to nije toliki problem, ali
kod posebnih uslova, znači ipak su vatrogasci spasioci jedna specifična kategorija ljudi koji se na terenu susreću sa traumatičnim nekim iskustvima i takođe zahtevaju određenu psihofizičku, da kažem, sposobnost da bi mogli da ispune uslove i poslove koje treba da odrade na samom terenu. Koliko ste vi dugo vatrogasci? Pa 20 godina. I šta biste rekli da je najteži deo vašeg posla? Najteži deo našeg posla, kada odemo na lice mesta i kada, nažalost, zbog nekih drugih uslova i nekih drugih razloga ne možemo da ispunimo, da kažem, do kraja naš zadatak je. Ono što je karakteristično... Kada viša sila... Spreči. Spreči to. Ono što je karakteristično, evo i vas dvoje ste ovog jutra tu, ali i uopšte za situacije kakve su one u kojima deluju vatrogasci, jeste saradnja. Policajaca, vatrogasaca i sve. Mi nismo možda ni svesni, Lidija, koliko je to uska saradnja i koliko jedni bez drugih na terenu i u takvim situacijama zapravo ne možete da funkcioniš. Mi smo svi zajedno u stvari deo jednog istog tima, tima Ministarstva unutrašnjih poslova i možemo slobodno da kažemo da se naši poslovi u mnogim delovima prepliću i gotovo je nemoguće da jedni bez drugih obavljamo poslove. Bilo da se radi o požarima, o havarijama, o saobraćajnim nesrećama, sve su to situacije gde zaista samo kada delujemo kao tim, delujemo kako treba. Reši se situacija potpuno. Vanja, rekoh na početku, imali ste prilike, nažalost, o prethodnih meseci i tekako da učestvujete u spašavanju i u oblažavanju tragičnih situacija. Samo ću vas pitati da li je situacija kao ona koja se desila u ulici Aleksandra Medvedeva ili u Nikole Pašića ipak nešto vanredno kada sagledate godine unazad ili vi gotovo svake godine imate sličnih situacija? Pa pripremajući se za ovu emisiju napravio sam poređenje između 2021. i 2020. godine i verovatno zbog korone koja je nastupila se smanjio broj, uopšte broj intervencija, broj požara. Međutim, nažalost, početak ove godine su obeležili neki požari na građevinskim objektima, na stabilnim zgradima, koje nismo, pravo da vam kažem, očekivali. Nije to takav procenat zastupljenost bilo prethodnih godina, a sad odjednom su se pojavili. Nažalost, odnosno, mi smo uspešno odradili posao, nije bilo žrtava, to je sva sreća, i materijalna šteta je smanjena na najmanju moguću meru. Da, ali zato je veliki broj vatrogasaca van radnog vremena, da kažem. Postoji li uopšte radno vreme kada su vaši poslovi u pitanju? Postoji radno vreme, znači imamo dnevnu i noćnu smenu, radimo u turnusu, znači 12 sati, ali kada je potrebno, vrlo lako pozovemo ljude iz pripravnosti koji dođu na lice mesta i pomognu nam. Znači to su ovi vatrogasci koji tada odmaraju, ali zbog potrebe, zbog intervencije dolaze vrlo brzo, javljaju se u jedinicu i priključuju nam se na samoj intervenciji. To je ono što sam i rekla, dakle zahteva ipak jednu posvećenost potpunu. Tako je. U svakom slučaju. Lidija, da ponovimo dakle još jednom. Sutra je krajnji rok, ali i sutra se prihvata. I sutra, konkurs traje do 25. Svi zainteresovani imaju mogućnosti i danas i sutra da predaju dokumentaciju. Inače, da se još jednom vratimo na početak konkursa, svi zainteresovani mogu, ukoliko još uvek nisu pripremili dokumentaciju, da se informišu u nadležnim policijskim ispostavama, stanicama. Isto tako, mladi su okrenuti u internet društvenim mrežama, pa informacije mogu dobiti i na internetu, na internet sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku www.copu.edu.rs. Pripreme svu dokumentaciju i predaju u nadležnu policijsku stanicu, odnosno ispostavu. Još jednom pozivamo sve mlade ljude koji su zainteresovani, i devojke i momke, da dođu i postanu deo našeg tima. Samo rekli ste mlade, Vanja, vi ste rekli, dakle, mogu i oni završnoj godini srednje škole, a imali gornje granice? Završna godina srednje škole, rok je samo da, odnosno, uslove da diplomu o završnom stečnom obrazovanju dostave do 30. jula 2021. godine. Znači, neki rok to je da nemaju manje od 19 i ne više od 30 godina. Tako je. Ja se pridružujem vašim pozivima, iskreno nadam da ćete dobiti, to je sigurno da ćete dobiti mlade, kvalitetne ljude u vašem timu. Vama veliko hvala što ste izdvojili vreme za nas. Hvala vama na pozivu. Mi nastavljamo jutarnji program opet informacijama o nekim vanrednim temama. Na svu sreću sve manje i manje priče o COVID-19, ali imat ćemo priliku i ovog jutra da čujemo šta o trenutnoj epidemiološkoj situaciji misli epidemiolog i član Republičkog kriznog štaba dr. Predrag Kon i kakve su njegove prognoze za nastavak, ajde da kažemo, sezone.